Dobrodošli ljudi, još jedan klip, ja sam Luka i danas imamo jedan veoma zanimljiv klip, pošto danas ima da vam pričam o svim telefonima koje sam imao i koje sam koristio. Trebalo mi malo vremena da se setim samo koliko telefona sam imao, šta sam sve koristio i kako je bilo to da ih koristim. Ovdje možete vidjeti poređano sve telefone koje sam koristio, ali čak ovo nisu svi telefoni, pošto mi fali neki baš stari telefoni, nigde nisam mogao da ih nađem u kući i ovo je jedino telefona što sam mogao da nađem, ali ovo ovdje je poprilično velika kolekcija, ali telefone koje nemam trenutno imam samo da pokažem sliku i da pričam malo više o njima. A ljudi, ako se vama svidi ovaj klip, mnogo bi mi značilo i podržalo bi ovaj klip kad bi ostavili like, kad bi se subovali na kanal i naravno ostavite neki komentar šta mislite o ovoj kolekciji, o ovim svim telefonima što sam koristio i koji je vaš omiljeni telefon od ovih ovdje što vidite. Prvih 4 telefona o kojima pričam, nažalost ih nemam, ali nema veze, mogu da vam dočaram kako je to izgledalo imati taj telefon. E sad, prvi telefon koji sam ikada imao je bio Sony Ericsson. Ovaj telefon čak nije bio ni u boji, bio je ono crno-beli telefon. Izgledao je nekako ovako otprilike, ne znam tačni model, nisam mogao se setim tačnog modela, ali otprilike ovako izgledao taj telefon. Imao je one osnovne funkcije, mogao sam da zovem, mogao sam da šaljem SMS-ove, imao sam ono alarm, tako neke najosnovnije funkcije, ono kalendar ili tako nešto, i sećam se da je sa strane bio scroll, fizički scroll, i da je bila jedna igrica sa majmunima, gde bi sa tim scrollom išao gore dole uz drvo sa tim majmunom i gađao bananama drugog majmuna. Toga se najviše sećam o tom telefonu, to je bio moj prvi telefon. Iako je taj telefon bio crno-beo, meni je to bilo neverovatno da imam telefon, svoj telefon, da mogu da ga koristim, da imam kao neke igrice na njemu, i bukvalno sam ga koristio za tu jednu ili dve igrice koje su bile na njemu i meni je to bilo fascinantno. Imao sam nekih 6-7 godina kad sam imao taj Sony, a posle sa 7 ili 8 godina sam dobio od dede Nokiju 1208, on je izgledao ovako, klasična Nokijica, ona je radila kao zmaj, bila je u boji, bilo je dosta više aplikacija na samoj Nokijici, bile su beleške, toga se sećam, pa sam ja pisao kao neke beleške, bilo je više igrica, što je bilo najbitnije u to vreme, mnogo više igrica, bile su zmijice i to u boji zmijice, onako je malo izgledalo 3D kad igrate, bilo je kao nešto da se baca novčić i još jedno 2 igrice mislim da je bilo. Na ovom telefonu sam mogao da stavim neke teme, mogao sam da menjam zvono i bilo mi mnogo zanimljivo da imam telefon još u boji, imao je dosta funkcija i sećam se da sam na njemu pravio kao i te prve pozive, da sam pričao sa drugarima i da smo slali SMS-ove. Toga se sećam, bilo je ono sve na kredit, pa je sve bilo minimalno, ono poziv je trajao 10 sekundi, ali kako se zove, neko taj telefon mi je ostao u memoriji, sećam se da je bio jako dobar, jako izdržljiv, mnogo mi puta padao kad vozim bajs ili tako nešto, često bi pao, ali pošto je to stara Nokia, samo uzmeš, vratiš bateriju i vozi dalje. Tako da taj telefon sam baš dosta koristio, ali poslije njega sam dobio Nokiju N80. E sad, ovaj telefon nije bio prvo moj, nego je moj tata dobio ovo kao službeni telefon, ali ova Nokia, ljudi, ja ne mogu da vam opišem koliko je ova Nokia bila dobra. Ovo je bio smart telefon pre smart telefona. Može da priča ko šta hoće, da je iPhone bio prvi smart telefon, da je Android kao tehnički kao prvi smart telefon ili kako god, to je meni sve nebitno. Ovo je bio smart telefon. I zašto je bio smart telefon? On je izašao 2006. godine tehnički, a na njemu je bio Bluetooth, bio je Wi-Fi, bio je infrared, imao je Symbian sistem koji si mogu da kostimizuješ, da mu radiš šta hoćeš, i na njemu je bila, ja mislim, Opera za pretraživanje. Šta je još zanimljivo je to što je imao svoju prodavnicu za kao neke teme, aplikacije. Tad je bio mnogo skup internet, na primjer tad nije bilo ko sada da imaš paket i da imaš beskonačno interneta, tad je internet bio mnogo skup. Wi-Fi nisam imao u kući nisam imao ni običan internet na kabel, znači to nije postojalo, nego si imao mobilni internet koji je bio preskup. Sećam se da napamet ono uđem i da nađem igricu i da skinem, i to me košta ono 1000 dinara, ali mora da skinem tu igricu. Sećam se sam skidao kao neke igrice i mislim da je podržavao flash igrice, neverovatan telefon, bio je ogroman, bio je debeo, imao je taj
odličan sistem, ko cigla građen, isto, padao milion puta, možda ga koristiš ko čekić, njemu ništa. Baterija traje danima, imao je puno memorije, mogu si dosta muzike da prebaciš na njega. Imao je prednju kameru, imao je zadnju kameru i to dobru zadnju kameru za to vreme. I zato kažem, bio je ispred svog vremena. Sad kad pogledam, bukvalno imao svoju prodavnicu za skidao aplikacije, imao je kostimizaciju da središ sistem, razne neke biznis funkcije kao i mail, imao je Wi-Fi, mislim stvarno perfektan telefon, baš mi je žao što ga nemam sada, to je bila cigletina, to je bilo ogromno, znači u džep kad ti stane zabolite noga koliko je debeo ono telefon, ali neverovatan telefon. Sljedeći telefon koji sam dobio je bio Samsung C3050, to je bio onaj na slide telefon i N80 je bio na slide, ali Samsung je bio malo više kao biznis telefon, bio je malo više sređen, bio je tanji, bio je nekako više modernije izgledao, po meni je imao manje funkcije nego N80 i čak kad sam dobio taj C3050 još uvijek sam koristio N80, tako sam imao dva telefona i non stop sam ih kao menjao. Bio je mnogo cool telefon, također je imao tako dobar slide, bili su dugmići mnogo dobri, seća se kucanje poruka na njemu je bilo mnogo dobro, imao je neke igrice, imao je Samsungov taj neki sistem. Bolji mi bio Nokiin sistem, ali još uvijek je bio jako dobar telefon, bio je mnogo tanji od N80, tako da je bilo mnogo lakše njega nositi, ali uglavnom, kao što je N80 i Samsung su imali isti problem, flat kabel, to je crkavalo, na N80 sam popravio možda jednom flat kabel i na Samsungu se sećam da sam jednom popravio i onda je drugi put crkao flat kabel i onda nismo htjeli ja popravljamo, ali to je bio problem kod tih slide telefona, je bio problem kod flat kabla, jer to crkne, ne radi ti display, mora nađeš majstora, mora ti popravi, ali dobro, sve to bilo lako u to vreme popraviti, bilo je, ja mislim, lakše tad popraviti te stare telefone nego ove sad nove, ali uglavnom oni su imali isto svoje neke falinke, ali generalno sistem na ovim telefonima svim prošlim je radio perfektno, bez problema, bez laga, sve je radilo kako treba. Ja se ne sjećam da li je ikad zalagao sistem na tim starim telefonima, čisto je sistem napravljen perfektno. E sad, dok sam ja koristio Nokiju N80 i ovaj Samsung, moj tata je dobio za službeni telefon ovaj ovdje telefon. Ovo je Sony Ericsson X8, Xperia X8. Ovo je bio jedan od prvih Android telefona koje se ja sećam da sam video, to je bila revolucija. Ja ne mogu da vam opišem, kad sam ja video ovaj telefon, bilo je čudno jer nije bio na slide telefon, nije bio na flip. Izgledao je dosta drugačije nego tadašnji telefoni, nije imao tastaturu. Ako verujete, na ovom smo mi prekucali kad je bila ona digitalna tastatura, ovo je 1.8 ili 1.9 inča ekran i čisto specifikacije ovoga nisu ništa specijalne. Ako pogledamo ovdje, možemo da imamo TFT ekran 3 inča, onda sam pogrešio, 3 inča ekran, imao sam osjećaj kao da je manji, Android 1.6 i mogu si da ga upgradeš na 2.1, 600 MHz je bio procesor, GPU je imao si 120 ili 168 MB interne memorije i mogu si SD karticu da ubaciš. Toga se sećam, prvi Androidi su tako malo memorije imali da smo uvek gurali SD kartice do 2 GB i to je ono samo za slike. Imao je kameru zadnju i prednju kameru i mogu da kažem da kad sam prvi put video Android da sam bio ono šokiran i s ovim telefonom sam se igrao, znači toliko sam tema skidao, toliko sam igrica skidao, toliko sam aplikacija skidao da bukvalno sam jedva čekao da tata dođe s posla i da ja uzmem ovaj telefon i čisto da ga samo koristim i da se igram s njim. I toliko sam puta ono menjao teme, menjao aplikacije, 300 čuda da je meni tata rekao, gle, ti možeš da se igraš s njim, skidaj šta hoćeš na njemu, samo mi molim te vrati telefon da bude originalan kao što ga ja koristim, pošto ne znam gdje da se snađem kad sve pomeriš. Tako da sam obožavao ovaj telefon i koristio sam ga mnogo, iako u jednom momentu nije bio moj tata ga koristio, ali ja sam morao da ga ono svaki dan koristim. Taj prvi Android je bio tako spor, ali tako dobar sistem i tako sam volio da ga čačkam, znači to je bilo ludilo. Ovdje možemo imati da sam skinuo zadnji deo, da se mogla
baterija vaditi, kao na svim onim prošlim telefonima je moglo, ali i ovo je bilo još uvek ono cool što je bio Android i što je lako bilo da se skine ova maska, microSD kartica, SIM kartica, zamenjiva baterija, tako da je ovo bio jako dobar telefon. Sad, ovaj telefon sam koristio i ja, ali tek posle, pošto ako pogledamo ovdje istoriju mojih telefona, išli su ovi slide telefoni, N80 i Samsung, i posle toga sam sakupio, ja mislim, 80 evra i da je moj tata mi dao još nekih 80 evra i da sam polovan kupio ovaj Alcatel Blaze OT990, Android telefon, možemo pogledamo specifikacije za njega, znači touchscreen, imao je neki procesor, neku bateriju, TFT ekran, još uvek 5 megapiksela kamera, ali Android 2.2, ovaj je bio, ja mislim, 2.1, updateovali smo ga sa 1.8 na 2.0, ali ovo je bio Android 2.2. Svaka verzija Androida u to vreme je menjalo sve, znači izgled, funkcije, kustomizacija, aplikacije, sve se menjalo. Te stare Android verzije su baš značile taj 0.1 update je bilo revolucija uvek. Sad, ovde, jer je to bio moj Android, ja sam svaki dan njega menjao, widgete stavljao, gde treba se staje widgete, menjao, live wallpapere menjao, ubacivao mu različite neke aplikacije za home screen, da bude drugačiji home screen, i tad sam krenuo da skidam APK igrice. To je bukvalno kao piraterija, samo APK u Srbiji Android Store je bio dosta zaključan, bilo je dosta malo aplikacija, ali ja sam naučio kako da skinem APK, krenuo sam da instaliram razne igrice koje su se plaćale i koje nisu se plaćale. Na ovom telefonu sam prvi put igrao Angry Birds, igrali smo razne neke pixel igrice, sećam se, pravio sam razna sela, onaj Subway Surfers, sve te stare legendarne igrice na ovom telefonu sam igrao. Bilo je čisto ludilo, tad je bio Facebook na telefonu, to da se koristi Facebook na telefonu, to je bilo revolucija. Tad smo već imali Wi-Fi u kući, tad sam bio 6. razred, imao sam 12 godina i imali smo Wi-Fi u kući, tako da tad smo dobili Wi-Fi, mogo sam non stop da skidam tako neke stvari i toliko sam obožavao ovaj telefon. Kad nisam mogao da ga updateam, kad je izašao 3.0 update i 2.5 update, ja nisam mogao da updateam telefon i ja to nisam mogao da razumem, kako ne mogu da updateam moj sistem, zašto ne mogu da updateam moj sistem. Ja sam se iznervirao, otišao sam na internet, provalio sam, gledao sam tutoriale, provalio sam kako da otključam boot i kako da bukvalno krekujem sistem da ja mogu da ubacim moj sistem. Sećam se, sam ubacio neki Android sistem, ne mogu da setim šta je tačno bilo za ovaj telefon, i da sam updateovao na neku verziju Androida, da li je bila 2.5 ili 3.0, ne mogu da se setim, ali sećam se, sam updateovao, da sam ga upalio i kako je upalio sistem, tako se spržio telefon. Spržio sam, prvi put da sam spržio Android telefon, bukvalno nisam mogao posle bootloader nikako da upalim, nije moglo da se uđe kad se pali sistem pa se drži lock dugme i dole da se uđe u sam onaj BIOS, da kažemo, od Androida, to nisam mogao da uđem nikako i taj telefon sam spržio. Ali bio mi jako drag telefon i obožavao sam da ga koristim, tako da to je bio prvi moj Android i baš sam na njemu naučio kako da koristim Android, sve te aplikacije. Sećam se, svima sam u razredu pokazivao kako da skinu igrice, kako da APK koriste, kako da Play Store koriste, kako kustomizaciju, kako da optimizuju Android, kako da izbacuju iz memorije stvari, ona aplikacija sa četkicom, što ti kao čisti RAM memoriju, to sam svima instalirao, znači to je bilo ludilo. Tad sam baš bio zaluđenik za telefone. Posle toga, jer sam spržio taj telefon, moj tata je dobio ovaj ovde Alcatel telefon, ne znam mu tačno naziv, imao je ok sistem, bio je malo spor, čekaj da imamo da li piše ovde, ko je ovo, Alcatel One Touch 520X, tako se zove ovaj telefon. Po meni
ništa specijalan telefon, nije mi bio toliko specijalan ovaj telefon, moj tata ga samo koristio, ja nisam, bio je službeni telefon od mog tate, ali moj tata ga mnogo godina koristio i mogu da kažem da se njemu sviđa ovaj telefon. Za njega je bio perfektan, imao je te aplikacije koje mogu da skine, pozive, slike i to je njemu bilo super telefon i mogu da kažem da je radio ok, ali pošto sam ja spržio ovaj Alcatel Blaze, ja sam dobio od tate Sony Ericsson Xperia X8 ovaj ovdje telefon. Njega sam koristio isto jako kratko, kad je bio skroz moj telefon za svaki dan da zovem, da ga koristim. Problem kod ovih starih Androida je bilo to što se baterija jako brzo trošila, znači 2 godine maksi baterija krenja crkava, sistem je krenuo mnogo da laguje, jer interna memorija se jako brzo napuni i onda ne možeš da koristiš mnoge aplikacije. Tad je Android mnogo rasu i aplikacije bile sve veće i veće i bukvalno ovaj stari telefon nije mogao se koristi. Koristio sam ga neko vreme dok nisam sakupio pare i dok nisam kupio Nokiju Lumiju 630. Otkud sad da posle ovolikog ljubavi prema Androidu ja pređem na Windows? Znači nelogičan pokret, ali tad je Windows bio nov sistem i ova Nokia Lumia ne može da se upali kao i ovaj Sony zato što se baterije spržile, ostarile, ne mogu više da se pale, ali otkud to da sam prešao na Windows telefon koji je bio jako čudan, koji je bila tolika promjena, sistem je sam bio jako drugačiji i to mi se jako svidjelo. Hteo sam da probam te Windows telefone, bilo mi jako zanimljivo, ceo nov sistem, tad sam svaki dan gledao klipove o telefonima i rekao sam hoću da probam ovaj telefon. Bio je jako jeftin, bio je 100 evra, imao je poprilično dobar procesor, Windows sistem je po meni radio ok na ovom telefonu, baš dobro. Ovo je bio budget telefon i Windows sistem je radio baš dobro. Jedna stvar kod ovog telefona što je ubilo Windows je što nije bilo aplikacija. Znači ti si imao Windows Store, ali čisto nisi na primjer imao Instagram. Na primjer nisi imao Instagram, morao si koristiš neke browser aplikacije za Instagram nisi imao poruke, nisi mogao da slikaš, mnogo loše bilo iskustvo, na primjer mnoge take neke stvari nisi mogao da imaš na ovom telefonu, ali zato Microsoft aplikacije, tad sam bio upisao srednju školu i koristio sam dosta Word, Excel, koristio sam mape, jer još uvijek nisi imao mobilni internet, nisi imao paket, koristio sam Here We Go mape, Here mape, koje su bile neverovatno dobre. Google mape još uvijek nisu bile dobre kao sada i Here mape su bile mnogo dobre za Srbiju, bile su dosta optimizovane i radile su offline, što je bilo ludilo i mogu da kažem da je zbog toga bio jako dobar telefon. Ovaj telefon sam koristio kod GPS kad sam prestao ga koristim jer je bio jako dobre, te Here mape su bile jako dobre za Beograd i za Srbiju i mogu da kažem da je bio zanimljiv sistem, da je sve radilo na njemu kako je trebalo. Kamera je bila poprilično dobra za telefon od 100 evra. Jedan od razloga zašto sam ovo kupio, postojala je aplikacija Photomat se zvala i postojala je samo na Windows telefonima jedno vreme i fora kod te aplikacije je bilo što ti uzmeš problem iz matematike, slikaš ga i aplikacija sama reši problem. Znači sve sa postupkom dobiješ. To je bilo ludilo. Ja mislim da taj Photomat aplikaciju su radili ljudi iz Hrvatske, napravili su perfektnu aplikaciju, ispred svog vremena definitivno bila. Ja i drug smo bili malo čačkali kompjuter od razrednog starešine dok nije bio tu i uzeli smo šifru od Wi-Fi-a za celu školu i onda smo imali Wi-Fi i onda smo mi mogli da se priključimo kad imamo test iz matematike, bilo je samo ovako, ne gleda profesorica, ovako samo se izvadi, napravi se slika, ovako ispod stola klikneš ti onda reši, trebalo mu nekih 30 sekundi nešto da reši, ti ovako pogledaš, opa, ceo postupak. Ja sam bio upisao školu informacione tehnologije, matematika i OET. Je bilo pakleno. Jako sam mrzeo matematiku, fiziku i to. Morao sam sve to da učim sad matematiku, učimo matematiku za 3. i 4. razred gimnazije, tako da je bila preteška matematika i s ovim telefonom sam uspeo nekako da rešim taj problem i da rešavam problem iz matematike. Telefon mi, brate, 3 iz matematike imao
a ne znam kako, ne znam ništa iz matematike. Da izađem na tablu, ne daj Bože, znači bez ovog telefona ništa ne bi znao, tako da ovaj telefon i Fotomat me jako spasio, koristio sam neki godinu dana ovaj telefon i u tih godinu dana super je radio ovaj telefon, čak i posle je radio super, tako da jedini problem kod Windows sistema je bio to što je bilo malo čudnije od Androida i iOS-a, nije imao neki home screen, nisi mogao toliko malo da menjaš te pozadine, ali imao je Fotomat, tako da jako drag telefon, jako drag, ali posle njega i razlog zašto od njega sam zamenio posle godinu dana je Hearthstone. Izašao je Hearthstone i to je bilo ludilo, svi su hteli da igraju Hearthstone, svi su hteli da skinu Hearthstone i kad sam ja vidio da Hearthstone može se igra na telefonu, ja sam rekao ne, to je to, mora kupim telefon da igram Hearthstone. Sad, ja sam bio srednja škola, snimao sam na YouTube-u, imao sam neku zaradu, nije bilo nešto ogromno i mogao sam da priuštim sebi ovako telefone. Sad, ja sam dosta štekao pare da bi buđio kompjuter i take neke stvari i zato nikad nisam još uvijek tada mogao da kupim neki flagship telefon. Nego sam ponovo kupio neki jeftin telefon. Ovo je bio LG Fino. On je koštao nekih 150 evra do 180 evra, tako nešto, ali ovaj telefon je bio mnogo dobar. Da li je bio 4.4? Čak mislim da imam ovde. Android 4.4, KitKat. 4.4 Android je prekretnica za Android, tad je krenuo već Android malo ozbiljnije da radi, malo bolje, više bio optimizovan i čak su procesori bili jako dobri. Ovo je Qualcomm Snapdragon 200 procesor, quad-core procesor i Adreno grafička, tako da je ovo bilo jako dobro. Ovo je prvi put da sam imao malo više interne memorije, da kažeš, na Android telefonu, 4 GB plus SD kartica, ali uglavnom ovaj telefon je bio jako dobar. Jako dobar, LG-ev sistem jeste bio malo čudan, ali kad ga malo optimizuješ i središ, radio je super. Ovo ovdje možete vidjeti da ima dugmića na poleđini. To je LG-eva bila fora da ti umjesto da klikćeš dugmiće ovdje sa strane, ti bi lepo kliknuo dugme ovdje za pojačavanje, ovdje za smanjivanje, ovdje za zaključavanje. I to je imalo apsolutno smisla. Tako dobar dizajn, telefon je bio super, s jednom rukom si mogao lako ga koristiš, imao poprilično fin ekran i poprilično dobar procesor, radio je ok. Igrao sam razne igrice na njemu, tad sam više koristio ga za e-mailove, pošto tad sam krenuo malo više da radim na YouTube-u, češće su dolazili e-mailovi i sjećam se sam na njemu dok sam u školi odgovaram na mailove, planiram klipove, beleške sam, Evernote sam koristio za beleške, imao sam i Wi-Fi u školi, tako da sam uvijek mogao da sve živo radim i prilično dobar. Skinuo sam Hearthstone na njemu i igrao sam Hearthstone za vreme nekih časova u zadnjoj klupi, upalimo Hearthstone, 3-4 drugara koji su isto skinuli Hearthstone, svi smo bili zaluđeni za Hearthstone, svi smo ga igrali i tako da Hearthstone smo cepali na ovome usred škole, sećam se da je radio super Hearthstone, bio je baš optimizovan Hearthstone za ovaj telefon i generalno je bilo jako dobra igrica. Oni prvi dani Hearthstonea je bilo neverovatno igrati, čisto bacaš one karte, boriš se, brate, nismo se odvajali i naravno ne bi bio ja da nisam ja. Pošto ovaj telefon nije dobio neke update, dobio je security update, ali nije dobio system update. Posle 4.4 ja mislim da nije napredao ovaj sistem i naravno šta Luka uradi, otključa bootloader, instalira svoj neki sistem. Da li je Oxygen tada bio? Ne mogu da se setim šta sam instalirao. Uglavnom sam instalirao neke Android sisteme koji su bili stock Android i dobio sam novije verzije, koristio sam ga, testirao sam najnovije koliko je moglo na ovom da se gura i naravno posle toga, jer to nije skroz optimizovano, spržim telefon. Drugi Android koji sam spržio. Mislim, svašta sam ja s njim radio, ali meni čisto onako kad dosadi vremenom telefon, mora ga čačkam još malo da malo sistem otvaram i da radim. Daj da otvorim ovo pozadi, pošto se sećam da je ovaj telefon imao jednu specijalnu stvar. LG je u to vreme baš imao inovacija. Sećam se da je LG gurao te fičere, LG G3, LG Flex, to su bili nenormalni telefoni i ovaj telefon čak imao te neke fičere, na primjer imao je wireless charging. Ako pogledate ovdje vidjet ćete da je malo drugačije, da ovdje ima konektori ovdje za dugmiće i imao ovdje konektor za ovaj ovdje deo gdje je bio taj wireless charger. Ja mislim da jeste, pošto ovdje vidimo neke pinove
pored baterije, tako da verovatno jeste bio wireless charger. Sećam se da sam valjda na ovom telefonu prvi put stavio ono da se wireless puni telefon i bio sam pozorno, šta? Puni se telefon bez kabla, ono ludilo Nikola Tesla mod, ali da, ovaj telefon je bio jako dobar, baš sam ga koristio i da nisam ga spržio, mogao bi verovatno još uvijek da radi, jednako baterija, ono nije crkla, ali šta je bilo kod njega i kod tih Androida što sam spržio, bukvalno više nisam mogao ni da uđem u sam bootloader, tako da je to bio rip za te telefone, ali idemo dalje. E sad, kako je YouTube raso, imali smo malo više zarade i po prvi put u svom životu sam mogao da kupim, da kažeš, flagship telefon. Mogu sam da kupim nešto što nije koštalo ono 100 do 200 evra, nešto malo jače. Kupio sam ovo. Mnogi ljudi neće znati šta je ovo. Ludaci oko samog Androida će znati šta je ovo. Ovo ovde je Nexus Motorola, Nexus 6. Nexus telefoni su nešto što je postojalo pre Pixela, to su Googlovi telefoni koji su imali stock Android, najnovije verzije Androida i najnovije fičere. Znači ovo je bio flagship od Googlea koje je pravila Motorola i ovaj telefon je nenormalan bio. Znači ovo kad sam kupio dao sam nekih, ja mislim, 500 evra ili 500 ili 600 evra, uglavnom ovo je ogroman telefon i dan danas ovo je ogroman telefon. Ovo je S24 Ultra koji je isto ogroman telefon, ali nekako ovaj je dosta širi telefon i dosta je glomazan. I ovaj S24 Ultra je glomazan telefon, ali ovo, ne znam kako da vam opišem, znači ovo je bilo telefončina, znači kad uporediš kako su bili mali telefoni, generalno ljudi su imali ovakve telefone, Burazer je imao iPhone 5S i on je bio neke ove veličine i onda ja dođem, kakav bre iPhone, druže, gledaj ti šta ti je Android, gledaj šta je Google napravio, ovo je, ja mislim, 6 inča, možemo da pogledamo ovde koliko je to, 5.96 inča, za to vreme je ludilo. Prednja dva zvučnika od HTC One-a, znači to je ludilo bilo ono da imaš prednje zvučnike, sjećam se za gledanje klipova, ovo je bilo ludilo. 2K ekran, AMOLED ekran, tako da sam prvi put video AMOLED, tako da prvi put kad sam video AMOLED ja sam ovako bio zaplano i gledam, brate, i uzem ovako, gledam ovaj stariji telefon i kao, čekaj bre, ovo nema smisla, kako je ovako bolje, ono 2K rezolucija, sve je onako oštro, lepo, sistem je bio tako nekako lep, nije bio monoton, imali su neke prelepi wallpaperi za ovaj Nexus telefon i sećam se aplikacije, ikonice za aplikacije su bile tako lepe, velike, sve je bilo mnogo lepše, veće, sistem je bio, čak da imamo Android 5.0 Lollipop, to je isto bilo ludilo. 5.0 je baš bio clean sistem sa svim tranzicijama, animacijama i mnogo lep sistem je bio. Obožavao sam ovaj telefon, sve je radilo perfektno, radio je jako brzo, ovo je bio jedan od prvih telefona koji je imao, da kažeš, mnogo jak procesor, Snapdragon 8 serija, Adreno 420, 32 GB interna memorija, 3 GB RAM-a, jača verzija je imala čak 64 GB, ne mogu se setim da li je ovo bila jača ili slabija verzija, ali uglavnom, prvi put da nisam morao SD karticu da ubacujem, mogu sam da koristim telefon, da skidam koju hoću aplikaciju. I pošto je ovaj telefon bio tako prelep za gledanje, znači ono rezolucija, ludilo, prednji zvučnici, ja sam skidao na njemu serije. Znači nije Netflix tad, ko je hteo da plaća Netflix, skinem ja torrent, skinem ja seriju, upalim ovako 6 inča, zalegnem i gledam seriju bez slušalica, zvučnici su bili jako dobri, uživanje je bilo gledanje serija, sećam se mnogo serija gledao na ovom telefonu, kamera je isto bilo jako dobra, ovo je jedan od prvih telefona kad su krenuli da optimizuju kamere i da bude više software nego hardware oko kamere i sećam se da izađe update, tebi kamera 2 puta bolja, znači ti da ne veruješ kako su update-i bili tada za Android, znači sve se menjalo, znači izađe nov update, sve ti onako drugačije izgleda, pa onda čačkaš, pa dodaješ, pa developer mod, pa 300 čuda ljudi, bila je Android beta na ovome, znači najnoviji Android izađe, ti si imao opciju da upališ tu betu, da ti sistem postane taj beta, da kažemo sad
Android 5.3, lupam sada, ti možeš da uđeš, da ga koristiš u fullu, sve aplikacije rade, sve radi i onda ako ti se ne sviđa, ako ima bug kod te bete, ti klikneš dugme vratiti na Android stabilniji, koji je official release. I to je bilo ludilo. Znači, testiranje tih najnovijih Androida, gde sam mogao da čisto testiram te sisteme, da uživam u njima, da ih imam najnovije, da ne moram da otključavam sam bootloader i da čačkam i da, da instaliram Android, nego sam imao to. To mi je bilo jako zanimljivo. Telefon, metalni RAM okolo, ovi lepi dugmići sa strane, ovako mali, tanki. Stvarno je bio telefon. Mislim, ovdje ima rupa i Motorola logo. Ovdje je trebalo da bude fingerprint, dugme za otključavanje na fingerprint, ali to nisu dodali u ovom telefonu. Ne znam zašto tačno razlog, a sećam se da je ostalo to tako tu, ali da je bilo zanimljivo, pošto je malo udubljenje ovde, bilo je zanimljivo da ti ovako staviš prst i ovako ga držiš. Znači, tako sam držao ovaj telefon i iza je plastika, nije mogao da se otvori ovo iza, ali poprilično je bio dobar. Razlog zašto je ovaj telefon ovako polupan i solomljen je zato što, kao što sam rekao, gledao sam serije na njemu i to mi je bilo jako teško vreme u životu, gde nisam mogao da spavam, noćima nisam spavao, legnem zaspim oko 12 i ne mogu da zaspim do 3-4 ujutru i šta sam radio, skidao sam serije i gledao serije. I onda dok gledam seriju, dok me ne uhvati san, ja sam držao telefon i onda kako zaspim, pane mi telefon i udari na pločicu i razbije se. Prvo je puko je ovako ovdje jedan ceo deo, ovdje gore, i taj deo je bio otpao, ali je radio ekran još uvek. Ovo nije bilo puklo i nije ovako bilo skroz sve puklo i seća se da je puklo to da je telefon radio i imao sam masku, ali tako je nekako palo da se slomilo i šta ćeš. I pošto sam još uvijek gledao tako serije na njemu i nisam mogao drugačije da zaspim, bukvalno sam morao da gledam nešto da me ubije umor ili mozak čisto da mi kroz seriju zaspi. Ja sam gledao tako i još jedno večer padne telefon i verovatno udario tu display, slomio se, pošto je bio jako redak telefon. Kad sam teo da ga kupim, jurio sam ga 2 meseca da ga kupim i kad je on pao i kad se slomio, kad sam otišao da mi kažu koliko je bila popravka bila nekih 200-300 evra. Nešto tako su mi ludo rekli, jer je to bio jedan od prvih AMOLED ekrana, bilo je 2K rezolucija, ogroman ekran, redak deo i kad sam gledao kao mora sad da mi skidaju sve to, da mi stavljaju novi ekran, rekao sam neću ga popravljam, pošto je Nexus tako bio dobar, odlučio sam se da uzem Nexus ponovo. Nexus 6P, ovo je bio telefon kad je izašao ludilo. Šta su oni uradili, pošto je tad bila ona već premium fazon, da sve budu premium materijali, Nexus i sam Google je bio malo jeftiniji po izgledu. Ova plastika ovdje iza je bila malo jeftinija, nema veze ovaj RAM, ali nekako je jeftinije telefon izgledao upoređujući sa metalnim tada i staklenim, mislim da su bili neki telefoni, nije izgledao premium i zato je izašao Nexus 6P koji je bukvalno Nexus Premium. Znači, rekli, to je već bilo kad su gubili smisao meni sam Google, da nisu jurili kao optimizaciju sistema i tako neke stvari, nego kao hteli su prodaju ovaj telefon da bude kao premium telefon. Najveća greška što su radili za ovaj telefon je što je telefon pravio Huawei. Nexus telefone je bilo partnerstvo između Google-a, oni su pravili sam software, a neka kompanija kao Motorola, Huawei i čak LG je pravio neke Nexus telefone, oni su pravili hardware, oni su pravili displeje, oni su pravili procesore, sve su oni sastavljali uglavnom telefone. Motorola fabrika je pravila Nexus 6, Huawei fabrika je pravila Nexus 6P, što je bila najveća greška ovog telefona, što je Huawei, u to vreme Huawei nije bio najbolji po kvalitetu, znam da je sada mnogo bolja priča, ali Huawei je tad bio novija marka, svi su kupovali Huawei jer su bili jako jeftini i Huawei je raso, ali nisu imali kvalitet, iskreno. Ti stariji Huawei su svi lagali, svi su se kvarili brzo i ovdje se čisto vidi koliko je ovaj telefon, neke falinke ima što mi nije bilo jasno. Naprimjer, ajde da krenemo sa dobrim stvarima. Sistem ponovo perfektan, sve ekstra radi, AMOLED ekran,
prelep, mnogo oštriji nego ovaj stari AMOLED ekran, prednji zvučici još jači, sve bolje radilo, bio je USB-C, po prvi put sam USB-C krenuo da koristim, sećam se da punjač za njega i kabel je bilo teško da se nađe, ali USB-C je postojao, imao je fingerprint unlock, što je bilo ludilo, face unlock je imao isto ludilo, bio je jako dobar telefon, dosta tanji nego 6P, nije imao ovo zaobljenje, bio je dosta lakši nego 6P, ja mislim, premium materijali, ovaj metal, ovo staklo ovde gore, prelep telefon, i dan danas po meni mnogo lep telefon, ali neke falinke kod njega su bile to što su bili neki random kvarovi. Ekran je dobio burn-in posle ono godinu i po, 2 godine, što ono nije mi bilo jasno, ono urezale mi se neke ikonice i ono back dugme i to, ajde dobro, krenuo mi se raspada telefon, znači ovo ovde sam zalepio 300 puta, ovaj ovde deo je krenuo sam da se odlepljuje, što mi nije bilo jasno, jednog dana samo random nije mi pao telefon, imao sam masku za ovaj telefon, pojavi se pukotina ovde. Nije mi jasno. Aj dobro, kao razumem, puklo, ajde, ali još uvijek je sve radilo. Onda su krenuli neki random stvari. Naprimjer, GPS antena crkne, samo crkla. Prvi put ikada u životu da sam vidio da mi GPS antena crkla. GPS nije radio na ovom telefonu posle 2. ili 3. godine korišćenja i krenuo je zvučnik da crkava. Sistem je radio sve super, letelo, sve je super radilo, ali neke tako stvari, na primjer, treba negde ideš, staviš telefon, a ne radi ti GPS. Zato sam koristio ovu Nokiju, još uvijek sam koristio ovu Nokiju za GPS, bila je samo u autu za GPS, ovo je bio moj dedicated GPS device, jer ovo čudo nije radilo, a bilo je sramota za telefon, flagship Google telefon da tako crkavaju stvari. Vidio sam na internetu da su svi imali problem sa tim, da je čisto telefon nekvalitetan. To je bio problem kod Huawei-a u to vreme, gde su čisto samo jeftiniji materijali, gde čisto te antene, lemovi, to su bile lošije, gde su ljudi imali probleme i sa Bluetoothom, i sa Wi-Fi-om, i sa GPS-om, tako da to je bila falinka kod ovog telefona, ali zato sistem je bio neverovatno isto. Sve letelo, najnoviji update-i, beta modovi, kamera je bilo ludilo. Izađe update, bude ti 2 puta oštrija kamera, 2 puta bolji post-processing, tako da je to bilo ekstra i jedini razlog zašto sam ovaj telefon zamenio posle nekih 3 godine je samo zato što su tako neke funkcije radile na njemu, što mi nije bilo jasno. Posle njega sam uzeo Note 9. Ovo je sad Samsung era, da kažete, mojih telefona. Kad sam kupio Note 9, bio je poprilično skup telefon, bio je, mislim, oko 900 do 1000 evra kod nas da se kupi, ali ja sam imao nekog druga koji je nabavio meni telefon za 700-750 evra. Znači, super ponuda i nisam volio još uvijek Samsung u to vreme, pošto uvijek Samsungov sistem, naročito kad su bili ovi starije verzije 4.4, 5.0, 6.0, nikad mi se nije sviđao Samsungov sistem. Oni su gurali onaj njihov dizajn, njihove fore, njihove aplikacije, to mi jako nerviralo. Uvijek sam bio stock Android lik i do tog momenta uopšte nisam voleo Samsung i jedva sam nekako odlučio za ovaj telefon jer posle ovoga je krenuo Pixel, posle 6P je krenuo Pixel i prvi Pixel je bio nenormalno skup. U Srbiji jedva se nađe, bio je preskup i mislim da je imao lošije funkcije nego ovaj Samsung Note 9 i ja sam bio u fazonu, ajde, daću šansu Samsungu, znam da su njihovi sistemi pre bili jako loši, kažemo za 4.4 Android, 5.0 Android, koristio sam kod drugara taj Android i nije mi se svidao taj Samsungov Android. I onda šta sam ja odlučio? Rekao sam, ajde probat ću, ipak je ovo najbolje od Samsunga. I rekao sam, ajde da probam. Bio sam skeptičan, mislio sam da neće da mi se svidi, ali kad sam uzeo prvi put ovaj telefon, ovo je bio skroz stakleni telefon, zato se sve odraz ovako vidi, ne može ga fokusira. Ovo je bio telefon, kad sam ga uzeo, baš premium. Staklo, sve, težak telefon, prelep dizajn,
prelepa, kako se zove, display, 2K još uvijek, ali mnogo bolje boje. Najbolji display koji sam do tada koristio i bio sam baš zaljubljen u ovaj telefon. On sad ima nekih 6-7 godina. Ok, nešto se tu izdešavalo, nešto sa Samsung nalogom, jer nije mi ovo više main telefon. Upalio sam ga posle 20 godina, ali još uvijek radi, vrate. Nisam ga palio, ne znam ja koliko dugo, ali... tu si imao sliku devojke, neku smešnu, pa tu je blejala. Ali da, ovaj telefon još uvijek radi, još uvijek pali. Procesor u ovom telefonu kad sam ga kupio nenormalno brzo. Sve je nenormalno brzo radio. Samsung sistem je bio na početku malo čudan, trebalo je malo vremena da se naviknem, ali vidio sam da je poprilično, da kažeš nekako stok Android sa Samsungovim samo temom. Da je imalo mnogo kostimizacije, da je bilo mnogo stvari otključano. Sve je na njemu radilo ekstra. Kamera, ludilo kamera, seća se u to vreme, svi su tražili moj telefon da se slikaju s njim i najvažnija stvar zbog koga i dan danas kupujem ultra sad verzije ili note verzije, kako god hoćete, Samsunga, je olovka. Znači, prvi put da sam imao olovku na telefonu, mislim da će biti samo fora, ali ja sam zavoleo toliko ovaj telefon baš zbog olovke, jer sam Notes aplikaciju koristio za sve živo. Za beleške, kad ti treba ideš u prodavnicu, znači pišeš belešku, šta ti treba, znači treba ti hleb, mleko, napišeš belešku veoma lako. Pa onda skiciranje, kad nešto planiram da snimam ili nešto planiram da radim oko kuće, bilo mi lako da iskiciram i da napravim kao neke planove, tako neke stvari sam mogao mnogo lakše s ovim da radim, što mi je bilo jako, jako zanimljivo i kao biznis mašina, kao za mailove, za kontakte, za tako neke stvari, ovo je bilo mnogo dobro optimizovano, imao je taj Knox Security koji stvarno mi bilo lakše što ga imam, zato što sam imao mnogo vredne stvari na mailovima i bilo mi lakše što imam kao taj Knox Security, e-mailove sam na ovome radio ko lud. Prestao sam da gledam toliko serije na telefonu, nisam igrao ni igrice više, na 6P isto nisam igrao i na 6 sam sve manje igrice igrao, ali ovdje su isto igrice, šta god da sam skinuo da snimam je radilo perfektno, tako da mnogo sam volao ovaj telefon, stvarno. Imao je mnogo zanimljive stvari kao heart rate senzor, znači kad staviš ovdje prst, ovdje bi ti merio otkucaje srca, imao je fingerprint unlock, to je bilo isto jako brz fingerprint, na 6 je bio isto jako brz fingerprint, to sam zaboravio da kažem, na 6 je fingerprint bio tako dobar da ja se sjećam da je iPhone 5S i iPhone 6 imao su fingerprint unlock, dok je bilo okruglo ono dugme na iPhoneu ovdje i ti staviš prst, sećam se na iPhoneu je morao malo da sačekaš da ti otključa i to, ali ovdje je bilo tako brzo, znači staviš tap otključano, znači bilo je mnogo, mnogo dobar fingerprint. Fingerprint na 6P je bio jako brz i jako dobar, a na Note je bio nenormalno dobar, znači tako je dobro radio ovaj fingerprint, seća se uhvatim telefon, tap, on se otključa odmah, imao je face unlocked, iris unlocked, 300 tih čuda, znači bio je pun stvari, imao je prednje kamere, možete vidjeti ovdje neke za dubine i to, dve zadnje kamere, wireless charging, 300 čuda, znači ovo je bio baš bogat telefon, po meni najbolji telefon te godine, koristio sam ga baš dugo, 6 godina, 5-6 godina sam ga koristio i baš sam ga koristio sam ga za snimanje klipova kao kameru, za snimanje klipova kao screen recorder, u njemu je bio integrisan program za screen recordovanje koji je mnogo dobro radio, pomogao mi mnogo oko snimanje klipova, Clash Royale i Battle, kako zove ona druga, još jedna igrica taka koju sam snimao na telefonu, mjesec dana, 10 klipova snimam na ovom telefonu bez problema. Fajlovi ogromni, bilo je 120 GB interne memorije, SD kartica, možda imaš koliko hoćeš fajlova na njemu. Šaljem, sve je radilo ekstra, USB-C, povežem na komp, prebacim fajlove, Samsung DeX isto, znači telefon ko mašina, ko da pričam više o laptopu nego o telefonu i to je taj prelazni period kad su ovi telefoni krenuli da postaju tako dobri, baterija isto mnogo dobro, po 2 dana mi traje baterija, 5 godina sam mogao da koristim i zadnje godine krenula da crkava baterija da mogu pola dana, pa mora ga punim ili nosim eksternu bateriju, ali uglavnom
Ovaj telefon je radio nenormalno dobro. Obožavao sam ovaj telefon. Stvarno sam ga koristio do maksimuma i jedan od mojih omiljenih telefona, po meni je on najboljih napravljenih telefona na svetu. Znači, ne zanima me šta god ko kaže, ovo je bolji, ona je bolji. Ne. Po meni je ovo jedan od najboljih telefona ikada napravljen i obožavao sam ga. Ono. Dva zvučnika, da, prednji zvučnici ovde, zadnji zvučnici ovde, tako da, ček samo se fokusira, da, ovde zadnji zvučnici, prednji su bili ovde ispred, tako da, jako dobar telefon. Obožavao sam ga i posle njega, kada sam trebao da kupim telefon, gledao sam piksele. Pikseli su mi bili ok, mislim da jedino Pixel sad ima možda bolju kameru od Samsunga, zbog softvera generalno, imaju novije update pikseli, ali kao što sam video, nekako kao valjda kvalitet kod Pixela kad sam istraživao da mi nije bio nešto najbolji i cena mi nije bilo fair, iskreno. Mislim da nisam pogrešio da sam uzeo S24 Ultra, ovo je moj zadnji i trenutni telefon. S24 Ultra imam ga sad preko godinu i po dana. Telefon radi kao zmaj, bez ikakvog problema, kamere perfektne još uvek, dizajn prelep, većinom mi je u masci ovaj telefon i kad ga ovako izvadim tek tad skapiram koliko je ovo lep telefon. Software na ovom telefonu još uvek radi perfektno dobro, Face Unlocked koristim 90% puta, znači ono samo podignem telefon i on se otključa, znači ono toliko je dobro urađeno da ne mora da ni da koristim Fingerprint Unlocked, koji je isto također dobar, vidite otključa odmah, ali ovaj telefon radi perfektno, još uvijek. Nijedan problem nisam imao s telefonom, dobija software update, naravno mnogo sporije nego bilo koji Nexus, zato što oni žele da budu stabilni ti software update-i, ekran najbolji koji sam ikada koristio, kamere najbolje koje sam koristio, najbrži telefon koji sam koristio, tako da jedina stvar je software koje me ono jedino malo nervira. Ovaj trenutni verzija Samsungovog softvera, One UI-a je poprilično stok Android sa njihovim nekim forama, njihove aplikacije i koristim dosta, tako da mogu da kažem da je Samsung poprilično ok i da ekosistem su malo sredili, da nije toliko snobovski više, da više rade na tom experience-u i da ti bude malo lakše sve. Obožavam ovaj telefon, mogu da kažem, bukvalno nikad me nije izdao, na njemu još uvijek snimam klipove kao sa kamerom, snimam i screen rekordujem s njim kad treba snimam igrice, prebacujem razne fajlove, uploadujem shortove s njega, prebacujem svaki dan jedno oko gigabajt do 2 gigabajta fajlova preko Samsungovog share-a, Samsung Flow-a, tako da njega koristim isto mnogo za upload, za take neke stvari, TikTok, Instagram Reelova, nikakvi problem, mislim telefon je mašina, no. Sve što je bio Note 9, to je ovaj telefon i ja se nadam da će mi trajati jedno 5-6 godina, pošto ova najnovije verzija telefona bilo kog, ne samo Samsung, već i ostali brendovi, svi počinju da skraćuju, da naplaćuju mnogo više, da imaju manje funkcija, i to me jako nervira. Uglavnom imam već review za ovaj telefon, ako želite detaljnije o ovom telefonu to možete da pogledate na tom review, pošto ovo je najnoviji telefon, ono, svi znamo sve o najnovijim telefonima, neke stare stvari kod ovih telefona smo zaboravili. Voleo bi, na primjer, da se vrate neke stare stvari, na primjer prednji zvučnici. Ja bih voleo da imam prednje zvučnike, možda bi bio malo ogroman telefon, ali možda ima neka fora da se ugrade ispod stakla ili nešto zvučnici, ne znam kako bi to zvučalo, ali možda je to neka budućnost, ali mislim da neće. Generalno sad ljudi koriste telefon najviše za TikTok i mailove možda, ali i kameru, ali ne koriste više kao što sam, na primjer, ja ovdje koristio ove telefone, ono, da ih testiram, da sistem pokušavam da izvučem najviše iz njega što je moguće, da skidam serije preko torrenta, VLC player, da ih palim i gledam. Znači, to se ne radi. Više je nekako sad mnogo chill telefon da se koristi i nekako da jednostavnije koristim telefon, ne znam. Ali uglavnom, to je to. Ovo je malo duži klip, definitivno. Ne znam koliko će biti kad ga editam, ali sad ima nekih 57 minuta. Tako da mislim da smo poprilično razdužili s ovim klipom. Mislio sam da ću ovo brže da snimim, ali
bukvalno sam trebao da posvetim svakom telefonu koliko god vremena je trebalo, pošto su ovo neke stvari koje sam koristio godinama, koji su mi mnogo pomogli i u mom poslu, i da me zabave, i za svaki dan, tako da mislim da je ovaj svaki telefon zaslužio svojih, da kažemo, 5 minuta i jako mi zanimljivo sada pogledam kako se razvijalo sve ovo oko telefona, bukvalno je ovo priča od kad sam imao 6 godina pa sad dok imam 26 godina. Znači ovo je priča od 20 godina, tako što sam skapirao, čoveče, ovo je priča od 20 godina, znači od prvog onog Sony Ericssona crno-belog do Samsung S24 Ultra. Poprilično zanimljiva priča. Ja se nadam da se vama svidio ovaj klip kao što se meni svidjelo da pričam o ovim telefonima, da vam pokazujem i da snimam ovaj ceo klip. Ako vam se svidio, mnogo bi mi značilo kad bi ostavili like, kad bi se subscribe na kanal i kad bi bacili neki komentar, pošto to bi mnogo pomoglo u samom algoritmu za YouTube, da poguramo malo ovaj klip, pošto sam se stvarno potrudio za ovaj klip. Trenutno snimam sa 2 kamere, imamo desktop recording i mikrofon recording, tako da ko edita klipove zna koliko je to puno traka. Još jednom, hvala vam puno što ste gledali ovaj klip do kraja, ja se nadam da vam se svideo, a mi se vidimo u sljedećem klipu, a do tada, pozdrav!